Juče se navršilo tačno godinu dana kako je preminuo naš Velja Pavlović. Ja ću tu rečenicu verovatno mnogo puta u svoj glavi i naglas ovako sa vama da izgovorim, a nikad u nju neću poverovati. Kad sam bila na pomenu, kao da nisam bila. Ne dopire to do mozga. Ne znam da li razumete kad ste, ako niste doživeli da neko jako blizak, jako vedar, jako životan, jako zdrav mentalno i na svaki drugi način ode, i ako vi to ne vidite svojim očima, nego vam se javi, i ako je korona, pa se ne desi onaj oproštaj koji treba da bude normalan, pa kao, ne znam, komemoracija i sve ostalo, onda je jako teško da mozak to prihvati. Posebno što je on živ kroz emisije koje su i dalje tu i koje stalno gledamo, šerujemo, komentarišemo. I prvi put posle godinu dana za Studio B, ja mislim i zadugo će tako i ostati, o Velji će da govori njegova supruga, Katarina Pavlović. Mnogo ti hvala što si došla. I znam da je ovo za tebe nije lako i da nijedan dan nije lak. I da nisi do sada želela da pričaš ni o braku, ni u tom kontekstu o Velji. Kako si godinu dana kasnije? Šta je? Često je to pitanje, mislim, za ovih godinu dana. To je onako, kao što je i Velja bio i nije nikad uzimao ništa zdravo za gotovo, pa čak ni to pitanje kako si, on nikad nije odgovarao, eto dobro, i odlazio, nego je uvek promišljao o tome šta će da kaže, šta ga ko pita. A mene sada neko kad pita, evo i ti sad kako si, ja ono jedino što mogu da kažem, to je dobro sam. A naravno da nisam dobro. S jedne strane, da, dobro sam, život ide dalje i neki planovi i neke, da kažem, akcije koje ja želim da napravim su tu i držete i ideš dalje sa tom nekom idejom. On je meni tu. Rekla si malo pre, ko se nije oprostio s njim, koga nije video, ja sam ga gledala i bila s njim. Ali i dalje ne verujem. Tako da, da, kad kažemo godinu dana od kako Velja nije sa nama, ja se nisam ni okrenula. Prošlo je godinu dana i prosto mi je on tu. Da. Ne znam sad kako to zvuči ljudima koji gledaju, koji naravno... Koji to nisu doživjeli. Koji to nisu doživjeli, jer Velja nije, naravno, svakome kome umre neko blizak, pa životni partner, rodbina, familija, daleko bilo je, zna, to je bol je bol, bol je nemerljiv, bol ne može da se meri, ne možemo da kažemo da nekoga boli više nego nekog drugog, ali prosto Velja je bio, ti si imalo tu sreću, da radiš sa njim, da ga poznaješ, da budete dobro privatno i mnogo ljudi, jer je Velja bio takav, Velja je širio ljubav i znanje, ali ko je bio u njegovoj blizini, to je takva dragocenost da ja to ne umem ni da opišem. Znači, ja ne umem da opišem koliko je dragoceno njega poznavati i naravno biti mu supruga. Pa ja mogu samo da zamislim kako je, kao kad te Velja Pavlović odabere da mu bude žena. A između ostalih stvari, Velja je pred sobom imao sve što je mogao ikada da poželi neku u Beogradu. On je bio apsolutno prešarmantan i apsolutno predmet ženskog divljenja i ljubavi i želje. Velja je bio odličan frajer. Da. U svim svojim životnim fazama. I on je to, izvini što te prekidam. Je bio svestan on toga? On je bio svestan na neki njegov onako stidljiv način. Nije on, baš da nije bio svestan. Ali stalno smo govorili i pominjali Furišu Simića, našeg kompozitora od 90. kusur godina, koji je govorio stalno, šta je život osim muzike i lakog flerta? Tako da je to bila neka rečenica koju je i Puriša izgovarao i onda smo se Velja i ja stalno šalili na taj način, jer prosto mi smo imali neki naš kosmos i neki naš svet, kao što naravno svaki bračni par pretpostavljam da ima, ali nije lako to nekako napraviti lepu granicu kada je neko, kada vam je suprug neko ko je Velja Pavlović, a vi ne želite na taj način da se... Da ti nisi ništa nikada, a nije ni on, ko je znao, znao je. Da. Ja čak nisam znala da ste venčani, ali smatram sebe jako bliskom sa njim, sa tobom i pre njega. I onda je to onako bio jedan dobar primjer kako ne mora život da se rasprodaje i kako ne mora da se trguje svojom ljubavlju, svojom vezom. Pa, otprilike to je nešto što smo oboje prečutno tako hteli i čini mi se da smo to negde... Uspeli ste. I ostvarili, da. Da. Stali smo kod toga, on bi se bio jako zadovoljan, mislim, on je vjerojatno zadovoljan, stali smo kod toga da smo rekli da je... Da, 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 da je Velja bio dobar frajer.
Znate kako je, kako je meni izgledao početak rada na studiju B90? Ja sam samo živjela za moment, mislim, mene je zaposlio na audiciji, odabrao, stavio ovde za ovaj sto Đoko Vještica. Sva velika imena srpskog novinarstva su bila tu. Ja sam samo živjela za trenutak kad ću prvi put na hodniku da sretnem Velju Pavlovića. Ja sam živjela za taj moment. To je kao da sretnete Mika Džegera, to je kao da sretnete možda Bajagu, možda je Bajaga, eto, u Srbiji zvezda te veličine. Ne znam da li razumeš, jesi imala taj utisak isto? Kako da ne razumem, pa ja sam radila, znaš to, i tim povodom sam i gostovala kod tebe, tako svi znamo. Radila sam u Večernjim novostima i Velja je bio to kao, on je meni bio sektor, da tako kažem, jer sam ja pratila televiziju i kulturu i onaj moment, ja inače nisam nikad imala tremu kada treba da intervjušem koga god, da li su to neki naši glumci, voditelji, poznati ljudi, Oskarovci, tako je bilo i njih, ali nisam imala ni tremu kada sam išla da intervjušem Velju prvi put, tako smo se i upoznali. Tako je. Koja godina je to bila? To je bilo 2005. Aha. 2005. i reći ću ti da je bio maj, samo ću da pogrešim ako kažem da li je bio 13. nisam sigurna, ali maj. Moguće da se toga sećaš i da? Kako da ne, nama je tad sve zapravo malte ne i počelo, ali je počelo tako što sam ja ovako tvrdoglava i Velja onako smiran i fin, napravili smo dogovor da se vidimo naravno u Manježu u 1 sat, u 2. I ja sam otišla i ulazim u Manjež, konobar stoji i kaže, tražite Velju? Ja kažem, da, nema ga nigde. Pa kaže, on je bio tu sat vremena, vas je čekao i otišao. Ja kažem, konobar, kako otišao, imamo intervju u 2, mislim, je li moguće? Tu sam blizu živjela, u Svetozara Markovića. I on je isto u Resavskoj, da. U Resavskoj, tako je. Mobili, naravno, u tom momentu me izdaje i ja odlazim kući i zovem ga i on onako kaže, pa, kaže, vi ste zakasnili. Ja kažem, ja nisam zakasnila, mi imamo intervju u 2. Kaže, dobro, evo mene u poletu, on je samo promenio kafanu, evo mene u poletu, dođite. I ja sam otišla i napravili smo intervju i ja sam tu se busala i rekla da smo mi u 2, da ja imam to zapisano u svesci mojoj u novostima. Otišla sam u novosti, pogledala, ono je pisalo 13 časa. Znači, ja sam čitav sat, ali Velja, eto, takav kakav je on i sačekao i pričao. I ta intervju je meni jako drag i to je bio jedini intervju koji sam radila s njima, koji sam onako negde polu snimala, polu zapisivala. Onda je sve posle toga bilo tako, ja ga slušam i gledam. Da. On priča, jednom je bila neka moja drugarica, koleginica sa mnom i kaže, kako ti misliš da napišeš nešto, ništa nisi zapisala, ja kažem, lepo. I onda me ona zove sutra i kaže, ovo je neverovatno. Jer prosto, eto, to je ta neka energija i hemija koju verujem da su imali mnogi kada se nađu sa njim, a ja sam nekako je uobličila tako da prosto nisam morala ništa da zapisam, jednostavno sam pamtila sve što on kaže, nemajući naravno predstavu da ću, eto, sutra moj život se čitav vrteti oko njega i negde zbog njega. Ja obično brišem odmah sve poruke i brojeve telefona onih ljudi koji preminu, zato što mi je teško da podnesem da to više vidim u imeniku. Ne mogu. Veljin broj nisam izbrisala i veljine poruke nisam izbrisala. Znam da je tvoj telefon kod njega. I sad ću prvi put da pokažem, ovo nisam i mojim bližnjima pokazivala kako je izgledala ta prepiska na razne teme, pošto je on imao tako dobar, kako bih rekla, dobar osjećaj za neke gradske teme. I onda, na primjer, ide komunikacija, ovo je 22. decembar 2020. Kaže, Sanja, draga Sanja, nismo se čuli par nedelja, nadam se da si dobro, vidim tvoje slike na Instagramu. Ja sam u vikendici u samoizolaciji. Javljam se da ti kažem da je danas u 12.05 umro od korone starac Serafim iz manastira Blagoveštenje Rudničko. Relativno skoro tamo sam napravio duhovnike u 2 dela. Možeš li da pustiš to negde sad? Ja kažem, oh Bože, objavit ću vest da je umro od Serafim. Inače, Velja je otišao od karcinoma. Onda gledao je 3. oktober 21. Divna ti je tema borba za parking. Ja mogu da uhvatim parking u mojoj ulici, Resavskoj i okolini, jedino ako ustanem u 2 noću. To je i radio. Kaže,
ili stignem iz vikendice u to vreme. Područje na kom stanujem bilo je od uvek veoma teško za parking. Međutim, to je sada pogoršeno do krajnjih granica. Tokom ove godine tri puta su nam oduzimana mesta za parking i davana okolnim državnim institucijama. Piše meni Velja oktobra 21. Sada je broj slobodnih parking mesta u ulici i okolini simboličan. Skoro sve su uzeli, pa onda nabraja koje sve institucije, muzej grada, ministarstvo, vojska. I pitanje, mora li svaki birokrata do poslednjeg koji je zaposlen u državnim institucijama da dobije pravo na parking? Ili bi bilo normalno da izvestan manji broj parking mesta bude rezervisan za najviše rukovodioce njihove službene automobile? Kao okej, Velja oprašta, zna realnost, zna da moraju da imaju ministri, ali ne mora baš svaka šuša koja radi. Da li je Studio B ikad imao na ulici rezervisana parking mesta za svakog zaposlenog? Ja mu pišem hvala i pitam ovo ujutru, to sam postavila kao pitanje gledalaca, regularno sve, ljubite drugarice. To je bio oktobar 21. godine, posle smo se još čuli, mislim da smo se možda i videli. On mi opet piše, detaljno objašnjava taj problem sa parkingom, ali nemam više poruka, mislim da imam neke SMS-ove. Da. I to jeste, to je bio Velja. Da, njega to nije mrzalo, njemu to nije bilo malo, vi ne shvatate uopšte kakva je on zvezda bio. Mislim, on je najbolji muški novinar na ovim prostorima ikada, to uopšte nema sumnje. Nisu dobri novinari ovi koji prenose informacije, koji im daju službe, koji im daju političari. Novinar je onaj koji nije od čega napravi nešto. E, to je on. On je napravio, iz njegove su glave izašli duhovnici. Sve ostalo je imitacija duhovnika, svi drugi verski programi. Iz njegove glave su izašli intervjui sa kulturnim, radio je Kino oko, Dragan. Imao je i taj takozvani nezaštićeni svedok koji je posle završio nastup na drugoj televiziji. Ali je, kako bih rekla, on je to iz svoje kreativnosti i inteligencije razvio, te formate. Tu vrstu intervjua. Da, sve vreme dok to pričaš, ja znam o čemu pričaš. Ne znam koliko to može da dopre do ljudi koji njega nisu znali. Jer je Velja zaista ono što sam rekla i na početku. Njegovi mailovi nikad nisu pisani, što bi ovi rekli, po defaultu. Nikada kod njega ništa nije bilo tako. On je razmišljao, on razmisli o tome šta ga pitate. On je dobijao isto, pretpostavljam kao i ti, dobijao je, to su bilo na stotine mailova, predloga, sa kim će da radi, ko da mu dođe u emisiju. Znate, Velju svi znamo kao nežnog i onako blagog čoveka što on suštinski jeste i bio. Ali ja sam bila pored njega kada je on odbijao sve te goste koji mu se nameću sa pet strana, pa zove jedan, pa zove drugi. Nije mogla intervencija da bude. Nije postojala šansa da on nekoga dovede u emisiju zato što mu je neko to rekao. I to na kraju do te mere... Po cenu otkaza i do te mere je umeo da bude bezobrazan prema tom komu nameće to. Pogotovo ako krene sa znaš li ti ko sam ja. To je bio kraj. Kolubarac je to. Kolubarac je tih miran, ali nevjerovatno jak. I Velju ništa to nije mrzalo. On je non stop bio. On je stalno bio do kraja bio radoznao. To je glavna njegova osobina. On je bio radoznao. Mi smo kupovali kuće 3 godine. 3 godine smo kupovali kuće za koje smo odjednom znali kog ćemo psa i šta ćemo, ali onda kreće ispitivanje. Onda kreću sajtovi. Onda kreće zvanje našeg veterinara po milion puta. A Andreja, šta misliš ovo? Šta misliš ono? I tako mi smo htjeli od početka crnog labradora, pa se to onda, pa je onda on rekao, ipak je najinteligentniji pas border collie. Onda ga je sestra, njegova goca, pitala, dobro Velja, hoćeš ti da čitaš knjige s njim i da pričaš o knjigama sa njim? Nećeš. Ne treba ti inteligentan pas. I tako je to trajalo 3 godine. I na kraju nam je Kristina htjela da ga iznenadi. Čerka, tako je. Kiki je zvala i rekla, jeste odlučili? Ja kažem, bez njega sam rekla, da, jesmo, crni labrador. Ne mogu više da ga pitam. Tako je on o svemu. To je, znači, evo je, Dilan se zove, iako je ženka i sa mnom je sada. To po Bobu Dilanu, jel? Da. I ispitivali smo, on je rekao, pa dobro, bilo je toliko lepih ženskih imena, jer smo mi njega iz okola sve ispitivali i rekli, kako bi volio ti se zove pas, on je rekao Dilan, ja sam rekla, važi, Dilan je žensko ime, šta ima veze. Sve može. Može. Sve može. Tako da Velja, to ništa nije zdravo za gotovo, parking, nervirale su ga te bahate stvari, nerviralo ga je to kada mi ustanemo i vidimo da je ceo parking u Nemanjinoj preko noći otišao u žuto, da mi nemamo gde, iako plaćamo mesečno, da se parkiramo, znači sve te, da kažem, ljudske stvari koje nerviraju normalnog čoveka koji živi i radi u ovom gradu. Da, pa evo, ja pokazam. Da, ima tu još nekih poruka koje... Hajde sad da čujemo samo, imamo dva tonska zapisa, vrlo kratka,
izvini ako te time ranjavamo, nije to bila namera, ali verujem da gledaš kao što ja gledam, ja puštam redovno njegove emisije u svih ovih godinu dana i ranije sam. Prvo, šta je, to su doslovno poslednje reči oca Tadeja. Šta je rekao Velji Pavloviću, samo njemu i nikad nikome više? Bez namere da ovom prilikom razmišljamo o nestajanju duhovnika, što jeste tema sama po sebi, pokušali smo da pronađemo nekolicinu danas preostalih i čujemo šta mogu da nam kažu i poruče. Ne treba, nije da vam nedostaje. Ne bi se jedan, ali ne postoje tu su. Nemam prohtere da nešto postigne, nešto vreme prošlo je. Sad imam stalo razum da mlađe razmišlja o tome šta mogu da postignu za i dođe starost koliko ne može a što je u jednu godinu u jednu godinu ono što sam možda se postavili treba se to truditi. Ne znam koliko ste razumeli, ali hoćemo Katarina i ja da znate da je čuvena rečenica, najpoznatija srpska duhovna rečenica, kakve su ti misli, kakav ti je život, to je Velja dobio od oca Tadeja. Tako je, to je otac tada i rekao kod Velje u emisiji i posle iz te emisije ta rečenica postala ovo što jeste danas, što je isto Velja je bio preponosan na to i nigde se nije, opet da iskoristim taj izraz, busao da je to rečeno kod njega, ali jeste rečeno kod njega i Velja je bio taj koji je, što kaže Cane iz Party Breakersa, kao Vuk Karadžić, on je Vuk Karadžić našeg doba u smislu, da kažem, skupljanja tih monaha, takvih ljudi, takvih asketa, takvih filozofa, mislilaca, ni pre ni posle. I oni nisu ni za koga drugog hteli da govore, samo su sa Veljom hteli da razgovaraju. Pa jeste, Velja je, recimo, ako uporedimo i duhovnike i nivo 23, čak i taj nivo 23 koji je jedina najdugovečnija živa emisija bila, on se spremao za sve te emisije, Sanja, veruj mi, kao da mu je prva. Da li mu gostuje Basar, ali mu gostuje Can iz Party Breakers, ili neko potpuno nov, pošto ima on i tu misiju da nove naučnike, nove umetnike tu otkriva. Znači on se sprema, to je nedelju dana spremanja, nema veze komu je gost. I zbog toga je on mogao da ćuti u svojoj emisiji i da pusti druga da kaže ono što hoće. To je bila njegova karakteristika. Ja sam to od njega naučila da ne prekidam onoga koga sam pozvala i koji je odvojio svoje vreme, znanje. I da ga slušaš. I da ga slušam, da. Šta hoćeš ti da uradiš sa nasleđem, ogromnim nasleđem, ne nasledstvom, nasleđem za ostavštinu Velje Pavlovića, intelektualno? Pa ja tu to je, eto, godinu dana koliko njega nema, tu je već ono dosta prebiranja po glavi, dosta menjanja nekih planova. Svakako to su te knjige koje su bile, no šta nije prepun knjiga, to svakako je bio kod nas, to su hiljade knjiga koje su sa potpisima, koje imaju potpuno jednu emotivnu vrednost, da ne pričamo o nekoj drugoj. Ali ono što bih ja volila, Velja, ja smo bili u izolaciji godine i po dana smo živeli u našem Ratkovcu, u našoj, odnosno njegovoj vikendici i mi smo tamo otkrili jedan sasvim novi svet. On je, naravno smo provodili tamo vreme i kada smo bili u Beogradu pa odlazili za vikende tamo, ali život tamo je nama nekako otvorio neke nove vidike. Oni često umeju da kažu da mu je to jedan od najsrećnijih perioda u životu, jer je to bilo bukvalno samo mi, ono predivno vreme, sunce i ništa više. I onda je bio negde plan da se polako povlačimo ka tamo. Tu u skretanju, takozvani, ja ga zovem Pavlovića Sokak, to je tu gde su živeli njegovi preci, kasnije i on,
Tu se nalazi jedna osnovna škola, to je izvojeno odeljenje osnovne škole Lajkovac, sa kojima ja sada trenutno pričam, nadam se da će oni imati sluha za tu ideju kao i opština Lajkovac. Tu postoji jedan prostor koji bi bio divan za legat Velje Pavlovića, biblioteku i legat Velje Pavlovića koji bismo tu otvorili, to je nadomak njegove vikendice i mislim da bi to njemu bilo jako dobro, gde bismo naravno pokušali taj deo da nekako oživimo, da tu budu promocije knjiga tih lokalnih umetnika, pa i nekih drugih izložbe, slika i tako dalje, ali svakako da bi jedan deo knjiga tu našao svoje mesto i bio zaštićen od čega god dalje, šta može da snađe milion knjiga koje ostanu za nekim, to je jedan deo plana, a druga stvar isto mislim da duhovnici ne bi trebalo da ostanu samo na ovom TV formatu, jer je Velja i hteo duhovnike da pretoči u knjige, odnosno u serijal knjiga, i to je već dogovoreno sa Flavijom Rigonatom i njegovu izdavačku kuću Lom, tako da, međutim, to je bunarski posao, jer sve te emisije moraju da se prekucaju srede i adaptiraju za print izdanje, a i sabrala sam Veljine kolumne koje je pisao 2 godine, koje su danas isto vrlo aktuelne, iako se posljednja je bilo napisano 2018. Ali to njegovo promišljanje i ono što smo malo prepričali, ništa zdravo za gotovo, on je o Paradajzu pisao kao kada piše o Freudu, kao kada pominje Aristotela ili Dilana ili Rolling Stonese, tako da sve te, većina tih kolumni je vrlo aktuelna i danas sa temama koje obrađuje i na način na koji je to, ja mislim, usudit ću se da kažem, jedino umeo da uradi Velja Pavlović. Da. Dok toliko toga treba da se uradi, mi nismo uspeli da uradimo, da napravimo komemoraciju, duša me boli zbog toga, zato što u vreme kad je on umro od korone u bolnici Batajnica, mi smo ovde imali, ja sam imala tada koronu i mnogi ljudi su imali, i to je bio period jedan od onih pikova, onih vrhova, i nije bilo moguće da se organizuje. Onda smo probali za 6 meseci na leto, većina njegovih prijatelja nije bila tu, sad godinu dana kasnije je možda to sve i kasno da se pravi kao komemoracija, ali možda će biti prilike za neke nove skupove, hoćemo da napravimo i nagradu i razne smo ideje imali, ali vreme melje i godinu dana je prošlo. Da. Kao trepta i oka. Ali napravit ćemo, sigurno sam da ćemo moći da napravimo neki, i neka to bude ponedeljak u 13 časova, nivo 23, posvećen Velji. Eto, da skupimo možda neke njegove najbliže ljude koji bi se sećali njega kroz njihove priče. Možda to da bude neki način, jer ta komemoracija više je toliko jedna ozbiljna i, kako da kažem, zvanična stvar, da čini mi se da bi on sad ono rekao, kakva komemoracija, ajde da pričamo o nečemu ili o nekome. Tako da... Da, kažem, ja gledala sam seriju Mladi papa za vreme korone. Aha. I njegov foršpan. Ja mu pišem, ničim izazvano, Bog sveti zna koje doba, izvini, kako se beše zove pesma u špici nivo 23? A on mi odgovara, iste sekunde. Rock'n'roll Led Zeppelin. Ja puštam pesmu i kažem, ne ta, ona druga, to je Foršpan. A on kaže, aha, All Along the Watchtower komponovao Bob Dylan, a za Foršpan izvodi Jimi Hendrix. Ja kažem, da, to je ta, on mi šalje link pesme, šalje mi link pesme, svake, sve što ga pitam, odmah dobijam. Ja kažem, to je, hvala. On kaže, tekst, Nobelovac kaže na početku, mora da postoji neki izlaz odavde, reče Šaljivđija Lopovu. Hvala tebi što si divna koleginica. Sljedeća prepiska, opet ja. Pitaju iz radija Glas, pazi sad ovo, novoosnovani mali radio Glas, eparhija Niška, da li mogu da stave link za tvoju emisiju sa ocem Dionisijem iz manastira Lipovac, jer sutra patrijarh tamo služi. On kaže, mogu, naravno, bit će mi čast. To je Velja. Njemu će biti čast da na jednom malom lokalnom radiju veliki Velja Pavlović ima svojih par minuta. Mislim, mi od tog čoveka toliko možemo da učimo. Za kraj, hoću da ti zahvalim mnogo što si došla danas. Nismo prešli crtu nikakvu, ničega. Nadam se da nismo, nadam se da ću pogledati ovaj snimak jer nemam pojma šta govorim. Nećeš žaliti ni zbog čega, ja mislim. Nikako ne ide sa tim ni da žalimo za Veljom. Evo, sad ga gledam kao da je tu. Pa tu je. Da. Tu je. Ovo je njegova kuća i to je bio jedan od
razloga ja, zašto sam ovaj jedan prostor, izvini, prvo kad smo se preselili. Da, da, da. Da, živi pored Beograđanke. I sad tu raznorazni, neću da koristim neke ružne reči, tek netom pristigli u Beograd pod papuče ili opanke, kad im kažemo da dođu u Staru Dušanu, u Zemunu, a daleko ste. Pa dobro, idite vi onda slobodno na prvo, oni su u šumi, možete na K1, oni su u njivi, u ovči, nema problema. Ako Cara Duša na Zemu nije dovoljno centralno za vas, on je došao, živi pored Beograđanke celog života i kaže, e, lepo je, baš je lepo, sviđa, malo je daleko, jer je on išao peške celog života na posao, jeste, naravno, par naravno, koraka, naravno. Ali baš mi je lepo. I sad zamislite taj, to mentalno stanje u kojem nema primetbe. Pa nije, pa to je velja, trebalo je ljudi da ga vide recimo baš kada smo u tom ambijentu naše vikendice, način na koji on razgovara sa tim ljudima koji tamo žive. Sa seljacima, do nju su obožavali. Da, nikada on nije razmišljao kao sad sam ja nešto iznad njih. Ne, on ih pita, e, kako se ovo sadi? Daj da hoću da posadim, ne znam to, hoću da uradim to, hoću da napravim to, kako? I sluša ih sa istom pažnjom s kojom sluša, aj sad, da ne preteram, ali Oca Tadeja, to je... Da, ili predsednika Stanu, ili tumači Dilanove stihove. Tako. Mnogo ti hvala što si došla danas. Hvala tebi što si bila sada. Naravno da nećemo da zaboravimo Velju Pavlovića, mislim, to je samo ovo jedan razgovor o Velji, nastavit će se. Njegova supruga Katarina Pavlović, naša draga koleginica, bila je, kad kažem naša draga koleginica, novinarka, ne sa studija B. Toliko smo Velju pustili da nije bilo. Nije morao baš da se oženi sa studija. Ovo je bilo vezano za ovde. Hvala ti, Katarina. Htela sam da još samo čujemo kako je nastala emisija Nivo 23. Hajde da počnemo od emisije Nivo 23. Kako je to počelo? Ako možeš malo da nam otkriješ, da li si imao u tom trenutku osjećaj da radiš nešto što će zaista da postane dio kultnog televizijskog sadržaja ili si mislio, ajde, evo još jedan posao? Pa ja mislim da je dobar početak za svaki posao da ne misliš puno o tome šta će biti od toga, kakvi su planovi i šta bi želeo što se tiče uspeha. Ja sam jednostavno, verujem kao i vas dve kad ste pisale knjige recimo, ili izložbe pravili, imali ogromnu želju da nešto uradite, imali ideju koju hoćete da pokažete drugima, tako sam i ja napravio tu emisiju. Sa setom se sećam, ima 30 godina tačno od te emisije i ova godina je i 50 godina postojanja Studija B. Ta dva nekako jubileja su prošla nezapaženo. O Studiju B možemo posebno da pričamo, ali nećemo dugo. Nivo 23 je dobio ime zato što se redakcija Studija B nalazila na 23. spratu Beograđanke, tada najviše zgrade na Balkanu, i onda je to bio kao najviši nivo, to smo mi hteli. To vreme nije bilo nekako ni elegantno ni kulturno, podsjećalo je na ovo, da kažem, svaki put je sve isto u suštini. Počinjao je taj više stranački sistem i bilo jako mnogo svađe i skandala, i naša televizija je gurala to, radio smo imali naravno slavan 20 godina pre toga, i sve je bilo jako vruće, jako napeto, po 2-3 sata su trajali ti dueli politički između različitih ličnosti, partija i ideja i tako dalje. Onda je bila ideja da ja napravim nešto što je mirnije, nešto što je a sad nešto sasvim drugačije, i onda da, dali su mi taj termin, ali ja sam se izborio, ja sam tad bio urednik, da to bude oko ponoći, da budu mirni razgovori, da pokušamo nešto onako malo dublje i ne samo za taj dan važno da raspravljamo. Ja sam bio tamo najflegmatičniji tip u Studiju B. Sećam se kad su bili zemljotresi su bili u Beogradu kao danas, što smo imali jedan, sve je isto. Uvek, i sećam se da je direktor Dragan Marković mene zvao Plavi. Nije mogao tada da mi zapamti ime, bilo nas je malo više, ja najmlađi, da Plavi ide da izveštava iz, ne znam, zavoda tog za geo koji će reći gde je bio zemljotres. Zašto? Prošli put kad išao Kojadin, koji je bio
temperamentan i veoma dobar novinar, zaista priznajem to, mada je on moje godište, kaže, ljudi su skakali sa terase napolje, a plavi kad odade, oni će dođu da spavaju. Dakle, ja sam bio za smirivanje situacije. Uvek za smirivanje situacije, juče se navršilo godinu dana kako je preminuo Velja Pavlović. Od korone i neke osnovne bolesti s kojim se borio. Idemo sada da bi bilo što manje takvih vesti na priču o